Evo da vas pozdravimo Maja i ja iz Kana večeras. Evo je Maki. Pozdravam sa drugim albumom. Da. Večeras proslavljamo uz šampanjac sa voćem. Vidite, unutra ima ananas. Malo mi je nezgodno, Maja, da slikam i mene i tebe. Ali, evo je Maja Beautiful. Pričaj im nešto, šta pijemo večera, šta proslavljamo. Završavamo odmor. Proslavljamo završetak leta. Nažalost. Da, ušte jako. Znate šta, toliko nam je žao. Ćao, Ratko. Toliko nam je žao što nam se odmor završava i što moramo da idemo kući i hoćemo da vam kažemo da stvarno 8 dana malo. Tamo smo se navikle, prilagodile, shvatile, saznale gde se šta se ovde nalazi i sada moramo da se vraćamo. I mi obično kada odemo negde idemo na 10 dana najmanje, ali obično 2 nedelje. Prošle godine smo išle na Tenerife, 18 noći smo bile i nama nije bilo dosadno. Međutim, večeras kada smo napuštale plažu, toliko nam je bilo žao da stvarno ne možemo da pišemo. I evo tu imamo, ovo je za početak, pa ćemo da jedemo nešto kasnije. Mada smo skoro jele onu patku koju sam šerovala, sa roštilja patko i grožđe. To smo prvi put u životu jele, znači patku i grožđe na roštilju. Ali to nam je bilo prvi put da smo jele danas. Tako da ćemo morati pozdrav Miroslave u Kanadu, eto. Hvala ti što si se javio. I javi se nekada da snimimo jedan zajednički video na YouTube-u, da vidimo kako je u Kanadi, a kako je u Engleskoj, da uporedimo naše iskustva. Pozdravi sve u Kanadi. I drago mi je što imam prijatelje u celom svetu, stvarno u Americi. Milice, pozdrav, vidimo se uskoro u Parizu. Dobila sam boju, onako, dobila sam. Maja je više pocrnila od mene. Lana, pozdrav takođe, veliki pozdrav za sve. I kažem, drago mi je stvarno da imamo prijatelje u celom svetu. Emanuela u Australiji pozdravljam takođe, koji nas non stop prati i gleda. I ako mi je išta YouTube, Miroslave, molim te, javi se, moja email adresa je nadlanuživot@gmail.com na YouTube-u ili ovde, na kraju ovde u inboxu. Nekad mi inbox bude blokiran jer ljudi pišu po 500 poruka u jednom trenutku i onda mi blokira se inbox i uopšte ne mogu, ali nekada može. Tako da, vole bi da snimimo zajednički jedan video, da promenimo iskustva naše, da razmenimo kako je u Kanadi, kako vi živite, da li biste radili da dođete u Evropu i tako. Uglavnom, šta sam htjela da vam kažem, mi smo znači prvi put Maja jele pre ono 2 sata, tu patku, možete zamislite patku, zato što Maja i ja volimo meso i ovde nešto nismo meso jele, uvijek je bilo nešto kao povrće neko, vegetarian. Pozdrav iz Hrvatske, Lorena, pozdrav, veliki pozdrav. Ovde sam, Lorena, imam video, snimila sam, evo ovde, samo vidi, ovo je Luka ispred i pre neko veče Maja i ja šetam, evo to da vam ispričam koja je slučajnost. Za hrvatske građane sve i za Lorenu, šetamo Maja i ja i vidim, piše, ne, hrvatsku zastavu prvo, a onda vidim, piše Split na brodu i pitam je li ima neko tu od posade ili nekog da je iz Hrvatske i dođe Šime iz Splita, rekao je da će me naći na Facebooku i na YouTubeu, ako me bude naša, volela bi da se javi. Iz Novog Beograda, Željko, pozdrav za tebe. I molim vas, snimim video sa Šimetom iz Splita, ovde, znači evo na 10 metara 20 od nas, znači u Luci, oni su na posada na jednom brodu koji je iz Splita i idu za Monako, Monte Carlo, Cannes i tako. Ja se uvek oduševim kada sretnem naše ljude gde god da odem, stvarno mi bude drago. I šta sam još htjela da vam kažem, znači nama je bilo mnogo žao danas kada smo Maja i ja shvatile da je to naše zadnje kupanje. Da, super Lorena, stvarno, njega sam Šimeta, ako pogledaš slike koje sam šerovala sinoć ovde kod mene,
vidjet ćeš ime i mene na slici i tako, Mirnese i Armelo. Evo je Maja, pitaju gde si ti, Majo. E, znaš kako, nezgodno mi je, sedimo jedna preko puta druge. E, pozdrav za Milana i za njegov YouTube kanal. Milan Boca, čao. Milane, vidimo se uskoro u Londonu i da snimimo neki video zajedno i da malo pevaš, jer ja nikog nisam upoznala na ovom svetu da bolje peva od tebe. Pozdrav za moju sestru Ružicu koja se uključila, Manojlo Pajić takođe, hvala najlepše. A, znači, Maja i ja sedimo ovako, preko puta, jedna preko puta druge. I sada da bismo videli nas obe, ja moram ovako da držim telefon skroz gore. E, čekaju drugi deo, Majo. A, da, da. Evo. Uskoro. Evo. Pozdrav, Ruki. Ćao, Ruki. Javljam se, Ružice. Da, da. Znači, da bi se videla obe, moramo skroz ruku gore da ispravim. E, Milan Boca, pozdrav iz... A, evo ga, Majče, pozdravljate, Milan. Da. Danas isto nisam nešto lepa. Ona je mene super izimitirala. Ja mislim da je to najbolji video sada na našem kanalu. Imam onaj najbolji sa našeg odmora sa Tenerifa, kada nas je brod, onaj haos video, kada nas je... Kada smo bile same na brodu. A ovo je stvarno najbolji, Maja me izimitirala i pazite šta se desilo za taj video kad me imitirala. To uopšte nije planirano, niti da ona, ja nju snimam, niti ona planirala taj video, nismo mi to planirale. Ja sam imala uključen telefon, a ona se počela da smeje i kaže šta radiš, kaže imitiram te, tako da mi nismo planirale. Maki, ako hoćeš ti, to je stvarno bio spontani video, a Maja me original skinula, a sad je obećala da će da nas... da će da me imitira kako se šminkam, u stvari kako se pripremam za YouTube da snimim video, kako kad ja dobijem ideju. Eto to. Važi Lorena, super. Slušaj me, stavi ispod ovog videa tvoj YouTube kanal, ja ne znam da li sam se prijavila na tvoj kanal. Stavi slobodno link ovde, jer ja, meni je tako lakše, ja vidim link, odem i prijavim se na kanal, uopšte nije problem, ali stavi link da šeruš sa mojim prijateljima. Znate šta, ja sam 100 puta rekla, ja ne radim za slavu na YouTube-u, radim iz ljubavi, iz hobija, zato što volim, eto, to da se družim kao sada sa vama, a na YouTube-u ima mesto za sve, stvarno, stvarno za sve, tako da... Samo je važno da govorimo isti jezik, to je zbog toga da bi se razumeli, ništa drugo. Inače, nemam ništa protiv. Znači, Maki i ja sada nastavljamo ovde da jedemo, da pijemo, da vas pozdravimo. Ja nisam ni još počela, ni probala sam, htela da vam se javim. Ovo je, znači, šampanjac sa voćem. Maja je naručila za mene, pošto se ona bolje razume u te stvari. Bolje se razume malo. Ajde, pričim ti nešto. Idemo kući sutra, čuli smo da tamo pada kiša. Gledali smo već jakne da kupimo, već da. Već smo gledali jakne da kupimo, da. Čizme. Neke bunde da kupimo tamo, pošto već to je hladno. Nema potrebe, ovdje ima mnogo lepe sandale, na primjer, da se kupe, nama to ništa nije potrebno, jer nama treba i nešto za... Za neke, zimu. Da, neke gumene čizme. Da. I tako, danas smo malo tužne zato što se vraćamo. Još nedelju dana bi nam trebalo. Da, meni bi trebalo ceo život jedan pored mora. Ali dobro, nadamo se, ja sam uvek rekla, nadam se u narednih par godina da ću kupiti kuću, ali u Nici, ne u Kanu, tako da... Nadamo se. Tako, nemam više ništa za da kažem. Za video im kaži koji planiraš drugi da snimiš. A da vidio, to si rekla već. Da. To si ne pamatila. Da. Kako Milan Boca zna da nije padala kiša? Jer Milan Boca živi u Londonu. Da. A, pozdrav Milane. Kaži njemu neka stavi link od svog videa.
svog YouTube kanala nek stavi ispod ovog. Slobodno stavi Milena kao Žaluna YouTube kanal. A, Milan, aha, okej. Stavi slobodno tu link da se ljudi prati. Pratite Milana, on ima super videe na YouTube kanalu. Pozdrav, Anastasija, pozdrav. Inače, ja sada nemam šminku. Ne nosim šminku. A kupili smo dosta šminke, ali ne nosim šminku inače svakog dana. Mrzim me. Drži, ja sam nešto lijepo kupila. Da im pokažem. Mama je kupila nešto, sad ću da vam pokažem. Što sam više htjela da kažem? Neću da idem kući. Ja toliko volim more, meni je more, znači sve u životu, ja bih pored mora, znači samo tu uživala. Mimo, mislim, okean oko Engleske, međutim, to je stvarno kao da ga nemamo. Što se mene tiče. Hvala Lorena, hvala. Stvarno, ja mislim, ja volim šminku što se toga tiče i mislim da stvarno šminka... Ono je, mislim, kreativno kao i svaka umetnost, međutim, smatram stvarno da žene malo preteruju sam to šminkom ili devojke ili devojčice, zato što se šminkuju non stop, a ja više volim neku prirodnu lepotu i prirodnu varijantu. Tako da, to. Hvala za sve lajkove. Ako imate neka pitanja, vi slobodno pišite. Nadam se da ste svi pogledali moj zadnji video, jer to mi je mnogo bilo smešno. Kako sam imitirala Lunu, pogotovo sa njenim ustima. I ovo, mnogo mi je to bilo smiješno i interesantno. I to je mnogo smiješno, zato što ona stvarno to radi. Ona stvarno meni kaže, sad ti malo da ćutiš dok ja snimam video. Ili na primjer, snimit ću na drugi video, ali na primjer ona nekad snima, ali ja ne znam da ona snima. Zato što on njoj je telefon ili kamera u ruci, ja nemam pojma da ona snima ili ne. I onda ona... I ja nešto počne da pričam nešto što uopšte, mislim, ne bi trebalo jelte da bude na kameri, na primjer. I ona meni tako pogleda, kao da će da me ubije, zato što sam ja to rekla, jer ona posle mora da secka taj video, nju to mrze. Tako da, mislim, morat ću ja to sve da izimitiram Lunu i pogotovo kada se šminka za ovo, za YouTube i kada dođe ona sa posla i to se sve baca, dobila sam ideju brže i zatvori se u sobi, a i Mimi ne smemo da pisnemo dok je ona... dok se ona snima. Ali ja volim, meni je to sve stvarno simpatično, ja nemam ništa proti toga tamo posla i meni je to samo smiješno. Tako, prijatelji, evo Luna možda verovatno ima nešto da kaže. Omiljena marka šminke, Bobbi Brown, Too Faced, Makeup Forever. To su mi najbolji, Urban Decay. To su te... Ne, MAC ja, na primjer, ne volim uopšte. Zato što mislim da je... Što se mene tiče, loša šminka. Sad, kako zavisi od koga. Na primjer, puder koji koristim je Estée Lauder Double Wear. Da. Obožavam taj puder, to je najbolji puder na svijetu. Totalno vas onako sve napravi ono flawless. Da budete kao barbeke. Tako da, eto, volim. Volim ruku od ovog iPhone 7, oh my god. Zato što Luna ima, jel te, iPhone 7 Plus, tako da je to jako težak telefon. Tako da mi sutra idemo kući. Ne znam da li sam imala još neko pitanje, nisam sigurna. Ne, nisam. Tako, prijatelji, evo Lune, pa se čujemo. Kis. Ja sam kupila ovo, evo da vam pokažem, pogledajte kako je lepo. Nemam sada frizur, nemam ništa, nismo se ništa dotirivali za večeras, jer smo baš onako opušteno. Znači, kupila sam, evo ovo, nadam se da vam se sviđa. Još kad pusti moju kosicu, a može i ovako, jel? Eto, to sam htjela vam pokažem. Uglavnom, u Kanu ima svega, velikog šopinga, nemate pojma. Eto, toliko od nas, nastavljamo da pijemo i da jedemo, pozdravljamo vas, pa se čujemo, kis za sve.